Sada jedna potrošačka tema. Da. A naša zemlja je ove godine na poslednjem 6. mestu među državama u okruženju po kvalitetu usluga na prodajnim mestima. To je, da. To su rezultati poslednjeg istraživanja regionalne usluge GEST koje je od 1. do 7. juna sprovela jedna hrvatska agencija u saradnji sa agencijama iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Severne Makedonije, Slovenije i naravno Srbije. A o kvalitetu usluga u prodavnicama ovog jutra razgovaramo sa Markom Dragićem iz Nacionalne organizacije potrošača Srbije. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Evo da krenemo ovu našu priču sa parametrima koji su korišćeni u ovom istraživanju i zbog čega su ovakvi rezultati. Pa zaista su iznenađujući rezultati, s obzirom da kažemo imamo nekako, uvek smo gostoprimljivi i gostoljubivi kad su u pitanju, uvek kažemo mi Srbi pojedinačno, ne znam čemu ovo, ali ajde kao to je celokupna slika. Parametri kojima se vodili u ovom slučaju to je taj početni pozdrav, pa do kraja da kažemo tog pozdrava kad se, da kažem, napušta prodavnica ili ugostiteljski objekat. To je, znači, taj početni pozdrav, između ostalog, kakva je usluga u smislu šta se nudi, da li se nešto dodatno nudi, kakav je odnos na relaciji ljubaznosti potrošač-trgovac. I sve kad se sabere cijela ta slika, eto, ispada smo na nekom poslednjem mjestu, što u praksi, da kažemo, nije baš sigurno tako, ali ajde, uvek ima nekih ustavljenih slučajeva. Sad, gde su sve tačno proveravali, da li su to u tom trenutku samo naišli na loš vremenski tajming, da su iz tog razloga trgovci bili malo manje ljubazni ili nešto drugo uticalo zaista. Mislim da to u praksi u ovom trenutku baš nije tako. I na koji način možemo mi da popravimo ove rezultate, da ne budemo baš po ljubaznosti u prodavnicama i marketima najgori u regionu? Pa mi kao potrošači ne možemo da kažemo mnogo da doprinesemo tome, ali mogu da kažemo uprave i menadžment tih trgovaca da se malo pozabave više tim problemom, da porade na toj ljubaznosti i da usmere i edukuju same trgovce i na neki način podignu taj uslugu na viši nivo, jer ono zaista što je bitno, to ta usluga zadržava potrošača da on opet dođe i u istu tu prodavnicu, isti ugostiteljski objekat, tako da usluga zaista je jedan od bitnih faktora kada potrošač donosi neku ekonomsku odluku. Na koja je bila najlošije rangirana stavka i zbog čega? Pa uopšte na to kakav je odnos trgovac-potrošač u smislu tog pozdravnog dela i samog tog dela, da li nešto dodatno nudi da informiše potrošača o kvalitetu proizvoda, o karakteristikama proizvoda, o nekoj usluzi dodatnoj koja može mu se pruži. Znači, to su te tri stavke gde smo se zaista loše pokazali, što zaista je poražavajuće, pogotovo za ljude koji često dolaze u Srbiju da posete turistički, gde time ostavljamo zaista loš utisak. Da, znači našim ljudima nedostaje dobar dan, u stvari, kada se uđe u neku prodavnicu. Tako, i doviđenja. Dobar dan, doviđenja nedostaje. Svakako, kad se sačeka neki namrgođen pogled, svakako u tom trenutku nije prijatno i loš utisak ostavlja potrošaču pri samoj kupovini dalje. Da, ali što kažete, 100 ljudi nekad i jednostavno se trgovac i previše raspriča. S druge strane, evo imamo i one koji ne kažu ni dobar dan, gde je neka zlatna sredina i kako bi trgovac u stvari trebao da se ponaša? Pa neki taj, kažemo, balans, zlatna sredina u svemu tome, bar svakako što se očekuje, to je dobar dan za početak, nakon toga da ponudi ukoliko je zaista potrebna pomoć i taj neki minimalni osmeh da se oseti potrošač prijatno, da zaista neko brine o njemu, makar on bio i lažan, ali samo da izgleda bar tako nasmeo da odaje neki pozitivan utisak. I onda mi po tome zapravo vrednujemo kvalitet same usluge? Između ostalog, da. Jedan od parametra sigurno da. Koliko se inače vama u udruženju potrošača ljudi žale upravo na taj kvalitet usluge koja se pruža u marketima, u prodavnicama? Pa moram reći da nemam puno tih prigovora, te vrste kada u pitanju kvalitet usluge. Kvalitet usluge u drugom nekom smislu imamo da nisu zadovoljni nekom uslugom koja im je pružena. To da kažemo da u smislu neke telekomunikacije u tom smislu usluge, ali ovako pojedinačno kažem usluga u prodavnici u ugostiteljskom objektu zaista ne. Dosta potrošača izbjegava i da se požali na to, jer donekle i neka sramota i da kažemo nismo zadovoljni, nekome je loše pogledao ili nije hteo da mi kaže dobar dan. Zaista niko neće u tom trenutku se žaliti na tu vrstu usluge. Tako da mi konkretno kao organizacija nemamo toliko prigovora na to.
Da, kao organizacija, koje korake vi preduzimate i prema poslodavcima, ali i prema potrošačima? Pa nama je, da kažemo, u ovom slučaju najbitnije su potrošači zadovoljni, u smislu da robu koju kupe, da je saobrazna ugovoru, da ima svojstvo za redovnu upotrebu i da ispunjava te neke standarde što se tiče zaštite potrošača. Usluga kao usluga, nažalost, nije predmet zakona, da bi mi sad mogli nešto detaljnije o tome da poradimo i da nateramo poslodavce i trgovce da budu ljubazniji, jer svakako evo, možemo i uputiti neki apel da zaista je poražavajući da smo u celom regionu mi na poslednjem mjestu i da bi morali da porade na tome malo sa svojim zaposlenima da se podigne usluga na viši nivo. E sad, to po ljubaznosti, to je što ste već rekli sve individualno, ali konstatovali smo i činjenice da poslednjih godina naši kasiri postaju sve brži i brži prilikom pakovanja robe. Ali se možda žale potrošači upravo na to, jer stvarno smo svesni činjenice da u pojedinim marketima se to dešava brzinom svetlosti. Bukvalno ne stignete ni da spakujete sve ono što ste kupili. Dolaskom tog jednog trgovinskog lanca dosta se promijenila ta neka potrošačka kultura, pogotovo kod trgovaca. Nekako nam je sad to parametar da se uvek moramo dokazivati za nekim ko je bolji od nas, pa da mi uskladimo tu uslugu, da budemo na tom bakar približnom nivou, ako ne istom, bar na približnom nivou, svakako da kažemo s te strane je unapređeno i da svi teže ka tome da budu eto, kao taj neki novi trgovinski lanac i da idu u tom pravcu. Što se tiče same usluge kod prodavaca, da li je ona bolja kod onih koji su van svojih poslovnih prostorija? Pa jest. To smo, da kažem, iz prakse vidjeli da ti, da kažemo, prodavci koji rade van poslovnih prostorija, to su prodavci koji rade na platu plus procenat. Samim tim, oni što rade za neku dodatnu motivaciju, to je njihova dodatna zarada i samim tim su više posvećeniji potrošaču, imaju bolju moć ubeđivanja, bolje opise karakteristike samih proizvoda i to je nešto što, da kažemo, njima dodatno doprinosi na zaradi, samim tim ujedno podiže ljubaznost, a ujedno potrošač, da kažemo, troši dodatni novac, što je njima u tom trenutku cilj. A zaista nekim slučajem prodaju neke proizvode koji prevazilaze vrijednosti i koji su tržišne, ali jednostavno kroz svoju moć ubeđivanja potrošača ubede da donese neku ekonomsku odluku koju možda u poslovnim prostorijama ne bi doneo, nego jednostavno imaju, da kažem, taj kontakt jedan na jedan i samim tim ubede potrošača da kupi taj proizvod. E sad, sami ste rekli, kod vas u udruženju bar se niste susretali sa toliko puno prijava potrošača vezano za ljubaznost radnika u prodavnicama, a na čega se opet s druge strane najviše žale. Jedno vreme je bilo na neizdavanje računa, ali čini se da smo to poslednje godine bar taj problem donekle rešili. Šta kažu vaše iskustva? Pa da kažemo, ovo sa fiskalizacijom zaista se to unapredilo i nekako otišlo to na viši nivo i zaista trgovci poštuju i izdaju te račune. Ono što je problem, to je sama garancija proizvoda. Kad u pitanju garancija proizvoda, tu ima, da kažemo, najviše nekako reklamacija. To je loš kvalitet proizvoda, nije na vreme isporučan proizvod, nije probijen rok za rešavanje reklamacije. To su, da kažemo, neki uobičajeni prigovori koje skoro po svakodnevno dobijamo. E pa dobro, nadamo se da naredni put kad nam dođete u goste neće biti puno prigovora, da ćemo biti ljubazniji, kako dobar dan i doviđenja, nije teško. Absolutno. Bar toliko možemo biti poštovani. Da će sljedeći put biti to mnogo bolje. I da ćemo biti prvi. Nadam se. Hvala vam. Hvala i vama.